Poklanjamo vam jednog papagaja. Lepa kuca, Ne. pogledaj je. Imamo ove dve prelepe veverice. Čekaj, čekaj, što se to čuje gore? Primljena sam na posao. Ozbiljno. Yes! Aha, a koja je tačna adresa? Jaša Ignatovića 2 u Novom Sadu. Pet šop maza. Vidimo se, odmah dolazim. Yes! Zaposlila sam se u pet šop. Rekli su mi u Jaša Ignatovića u Novom Sadu, pored nekog lepog kafića. E, pa evo ga lep kafić, Trezor. Yes! Evo ga, pet šop maza. Wow, kako je ovde dobro! Ju, koliko ovde ima izbora hrane za mace i kuce. Jao, pa ja ne mogu da verujem. Ju, kakvo odela za moju kucu. Baš sad mu treba zimi, kad je hladno da se ušuška. Jao, kako je prelepo odelo. Ju, vidi ovo kožno. Jao, preslatko zaista. Jao, pogledaj ti ovu haljinicu, jao, ovo taman mojoj kuci kad bude rođendan, jao, kako ću da je skockam. Sve je predivno. Iu, kakva haljina za kuce, ne mogu da verujem, ala je lipa, blago onom koji kupi, prelepa je. Pa u ovom pet shopu ima igračaka. Ja, kako su lepe ove igračke. Jaj, svira! Kakva ovo papučica. Juš, te je zanimljiva što bi se moja kuca igrala sa ovom papučicom, a i sa ovim medom. Igračke su fenomenalne. Jao, kakvi su ovo keksići za kuce. Vau, kakvo radno mesto. E, nema ga u državi, pa mene to čeka i kafica na poslu. Blago meni, pa ja ne da bi ovde radila, pa ja bi ovde i živela. Čekaj, čekaj, što se to čuje gore? Jao ptičice, zdravo zebice, ćao papagajčići, imate novu radnicu, od danas se družimo. Znači imam ove dve prelepe veverice, imam tigrice, zatim imam nimfe i australijske zebice, imam činčilicu i imam prelepe zekice. Blago meni kakav sam posao pronašla. E sad ću ja malo da napravim ovde reda. Iju, imam prvu mušteriju. Yes! Dobar dan, dobrodošli u naš novo otvoreni pet shop maza u Novom Sadu. Izvolite. Da, da, čula sam da se otvorio novi pet shop u gradu, pa sam došla da kupim mom kuci svašta nešto. Pa evo, imamo ovde raznih igračaka za vaše kucu, imamo raznih haljina, sve zavisi šta vas zanima. Pa, želim svašta nešto da kupim svom kući. Važi, krenut ćemo po redu. Pa, gospođice, pošto je jako hladno, ja vam predlažem da kupite svom kući ovako neku jaknu. Imamo u crnoj boji i sivoj. Pa, može u sivoj. Može. Evo, izvolite. Jao, vidi koliko je igračkica. Pa, ajde, Mila, ti odluči koju ćeš, ajde ponjuš i neku. Ovu ćeš. Ekstra, baš si lepo izabrala, muffin. Jao, pa moja Mila voli gumene igračkice. Uzet ću joj ovu patkicu. Moja Mila jako voli da jede slatkiše za kuce, tako da ću joj uzeti ovaj keksić, ovu i ovu granulicu. Ja često kupam svoju kuću, tako da ću da mu kupim, evo ovaj plavi šampon i beli. Ju, ali je dobra ova četka za Milu. Pošto moja drugarica ima macu, uzet ću joj ovu hranu, a mojoj Mili ću, evo, na primer, ovu hranu. Jel mogu da ti pomognem u odabiru haljina za tvoju kuću? Da, naravno.
Pa ja ti predlažem da mu uzmeš ovu haljinu. Wow, koka haljina! Može ova? Ajde da probamo da mu obučemo. Ajde. Jel ti se sviđa haljina? Da, mogu i ja da uđem u nju. Ja ću ti držati kucu, ajde, a ti da obuci. Ajde. Prvo jednu šapu. Kako ti se zove kuca? Mila. Ajde Mila, prvo jednu šapu. Ajde sada drugu. Vau, wow, kako ti je ispala, lepa kuca, pogledaj je, prelepa. Da li želiš da kupiš ovu haljinu za tvoju kucu? Da, taman za njen rođendan. Izvoli. Vau, wow, Mila, nikad lepša nisi bila. Pošto ću ja ovu haljinu kupiti, neću je ni skidati sa Mile. Ostavit ću je ovdje. Ali, gospođo, da li vi ovdje prodajete neke životinje? Da, naravno. Ajde sa mnom da ti pokažem gore su. Ajde. Wow! Izvoli, možeš da pogledaš koja te životinjica zanima. I naravno, sad svaka životinjica ima svoju hranu i svoje igračke. Hvala vam puno, ali ja bi njih sve vodila kući. E sad, zavisi šta te zanima i šta voliš. Imamo razne vrste životinja. Zečeve, činčilu, veverice i razne ukrasne papagaje. Ja jako volim i papagaje, i zečeve, i veverice, ali moja Mila to ne prihvata. Pa zato sam odlučila da jednog papagaja poklonim mojim pratiocima na YouTube-u. Dragi ljudi, povodom otvaranja novog pet shopa Maza u Novom Sadu poklanjamo vam jednog papagaja. Zatim, uz papagaja, pet shop Maza vas nagrađuje i sa ovim predivnim kavezom kao i sa hranom. Zatim, ko osvoji ovaj neverovatan giveaway, moći će da bira da li želi igračku broj 1 za svog papagaja ili igračku broj 2. Ako želite da osvojite ovog papagaja, kavez, hranu i igračkicu, potrebno je da pratite naš Instagram profil Tina i Valentina Oficijal Avanture, da zapratite Instagram Pet Shop Maza i da napišete ispod naše posljednje slike na Instagramu da li ste iz Novog Sada i da li ćete doći lično. Novosađani naši, srećno svima u izvlačenju! Ćao!